Gospodine Đoršev, nekako čudan utisak smo mi koji nismo bili stekli posle ove utakmice u Bivolju, čudan utisak u smislu da vas je napredak doveo tamo da bi vas pobedio, rekao bih, tako smo stekli utisak. Pa nije samo to, ono je, bazi, uslovi kamenog doba, iskreno govoreći. Tako da ja stvarno ne želim da stvaramo alibi situaciju, ali je, nismo mogli da igramo fudbal. Oni su to iskoristili i na kraju pobedili, mislim da smo se mi malo opustili posle Partizana i to je jedan razlog, ali najveći razlog je ipak teren. Posle ove utakmice imate Crvenu zvezdu, pa tim, a zatim je ovde u Pirotu Vojvodinu. Nekako imam utisak da treba ekipu spremati za taj kompletan ciklus. Pa upravo tako, mi idemo sada na Marakani, znači protiv lidera prvenstva. Mi smo prvu utakmicu odigrali nerešeno, međutim, vidjet ćemo s kojim sastavom ja raspolažem za nedelju, pošto i prvi tim igra istu utakmicu, vrlo važnu, u Leskovcu, tako da pojedini igrači najvjerojatnije će putovati u Leskovcu. A ono što kod mene ostane, sastavit ću tim i mislim da nećemo ići belom zastavom na Marakani. U odnosu na prvu utakmicu, Crvena zvezda se pojačala, ima nekoliko igrača, gore su u vrhu, tako da bit će teško, ali bit će dobro da se vidi gde smo u odnosu na njih. Pa mi, pazi, naš cilj je, ova generacija ima nekakvu obavezu, da ostanemo u ovom takmičenju, znači ova liga je izuzetno kvalitetna, a ih vidite i sami da naši navijači prate to dosta dobro, tako da smo podigli malo fudbal u Pirotu, ali na kraju se podvlači crta. Imamo znači ova dve utakmice iz drugog dela, onda imamo jednu pauzu i ovim momcima je potrebna jedna pauza, odmor, tako da ove dve utakmice iz Fudbalskog saveza koje su došle dodatno kasnije nagoveštene, ipak nekakva, po meni, mora da se taj program unapred zna. Jeste, to su ipak neki teret, rekao bih. Pa teret, pa mi smo se i periodizaciju, kad napravite jednog pripremnog perioda i trenutnog procesa, vi znate, završava se tog i tog datuma prvenstvo, mi sada produžavamo još dve utakmice, tako da, ali to, pazi nas, ne, Zvezda vidit ćemo, Vojvodina je ključ. Da. Ključ je Vojvodina, tu se spremamo, mislim da ćemo biti svi na okupu i da se od naše publike oprostimo na najbolji mogući način. Vojvodina je dobila Zvezdu, tako da imat ćemo dva izazova. Nedeljni koliko se bude moglo, ali ono u sredu će biti, rekao bih, možda i centralno za ovaj deo prvenstva. Pa tako je, mi smo, pazi, tu ćemo sve baciti akcenat na tu utakmicu, normalno, kažem, ne idemo na belom zastavom protiv Zvezde, vidjet ćemo šta možemo.